Dobro jutro, dragi moji, dobar dan, idemo, Nišu smo, još uvijek sam u Srbiji, još uvijek. Tako da idemo do tržnog centra, znači u Nišu smo, svi smo stigli. Idemo do tržnog centra, idemo tamo, ne znam, možda na kafu, idemo da se igramo sa decom. One automati su baš top, ne znam, Delta City ili kako se zove, ali Niš ovaj novi. Tako da sad zovem Mariju, da kažem koja je naša lokacija i krećemo. Da skrećemo, ništa da vas. Da, jel ste gledali intervju? Jel ste gledali? Evo idemo dalje, ja ne znam kako se vidi ovaj gospodin Goša. Kako se vidi, ja idem sa Gošom koji je visok za ovu 0.5 panoramnu snimak. Panoramnu snimak, kako ću morati ovaj snim. Tako je drevo, bukvalno drevo, ja ne znam šta je ovo. Znači ja sam u haljini, ovaj Texas, čizimo sa sve skinem, ovo jako, verovatno pa da hodim tako sve. Nam ljudi u majicama. Baš je vruće. U Beogradu juče kad smo krenuli, to je ljusak, ja ne znam, još se vozač zezlo. Nije krenuo kao ono, izađemo još više do centra, zbunimo ga navigacije i onda ja da smo izašli tako što smo držili po Beogradu. To je ova zgrada iza, ovo tamo, Iget, tamo živi, tamo sam provala pola svog detinjstva. Mislim, detinjstva od 17 godina, da. Ajde, šta? Больше всего людей на улице, мальчуги. Вон девочка, вон, видишь, дети. Деца, мне кажется, нема вообще деца овде. И я сейчас первый раз видели децу, сколько ходим. Я вижу дети. Нема нас. Стигли смо, буквально треба 10 минут. 15. И баш лепо изгледа, само как было много плохо, че по чеки да проче буди. Baš dobro izgleda, kao da smo kao u Beogradu, mislim ovo je jako rijetko za Niš, ne znam zašto ne prave ovako više stvari, ali dobro, trgovina, to je pokud partijska moć je slabija. Idemo, snimamo, volim da snimam kad sam napolju i volim baš, evo, Goša vrbi, ne znam da mu čujem. Uj, Goša, prestani! Goša znači, aaa, Goša, bre! Ja prolazim, ja ne volim usta. Nema veze, neka se ja vam to žele vidjeti se sve. I glavno. Ćao! Eto, da se jave svi. Gosa. Da se jave svi. Uglavnom, ja kažem, meni nije glupo, meni se ovo, ona kao, uspomene. Na moj Niš, na moj grad, ovo više snimam, mislim, više mi je nego na Instagramu, jer na Instagramu je kraće, a ovdje sve snimam, pričam. I onda Goša sam kad mi upadne u kadar, pa moram da sečem pola, šta? Pravim. Goša. Stigli smo, znači izmijem kravo, gledat ćete svojim unukama. Ili vode. I jednu bata. Stani, Goša, ovo. Ovo. Ti čekaš da je to. 20 tvojih, podeži, 20 tvojih, podeži, 10 tvojih. Od 10, sam 10. Goša ima 20, Lav ima 10, Filip, koliko ćeš ti? Podeži. Goša se najviše svidjela ova igra, samo da ga ne vidite, da mu lice ne pokazujem, ali evo, i sad ćemo vidjeti kako on vidi, ju, Goša. Evo kako on to vidi. Ode, Goša. Znači, ja odigram, ovdje će mi mukat 100%. Da, Filip i muž igraju u futbol. Ali baš je top ovo, šutirate. Sad će mama pomožiti, sad će mama da pomožiti. Šta se dešava kod nas? Dešava se to da ovdje muž igra sa Filipom ne znam, voze se na njih. Gledajte mi story uglavnom, šta rade, gde se voze. Čekaj se sklonim da se ne vidi neko dedetak. Uglavnom, oni su tu, Lav i Goša su tamo. Ja sam ovdje, čekam Mariju da će da stigne, uskoro nadam se da hoće, čekajte da postavimo ovako, mislim da je previše dolazi. Uglavnom, šta se dešava, kako se sviđa intervju, izašao je juče, prvo je bio problem neki, isto je problem zato što nije bilo zvuka, bila je samo pozdinska muzika, i onda sam vidjela bar na vreme, pa su promenjeno obrisali su ga posle sat vremena i onda su ga ponovo stavili, tako da za manje od jednog dana ima 30.000 pregleda, što ja mislim top, zato što gledam na njihovom YouTube kanalu, koliko imaju
pregleda u proseku i kada prođe neki video top, to je onda ovako, tako da baš mi je drago i drago mi je što mi tako podržavate. Stvarno nema negativnih komentara, ne mogu da kažem da su negativni komentari to što pričate o kosi, ne znam ja čemu, što ja kapiram. Kosa nije savršena, kapiram da imam problem u smislu da je tanka, suva, ali vi morate da kapiram da sam ja mama četvora dece i da to ne može drugačije i pokud hormoni, ne znam ja šta, neko ostane bez zuba i ostala bez kose, tako da ne žalim se. Tako da kažem, mislim da to nije loše, svi se vide svuda, tako da verovatno ću da pomeram ovako video, ali nisam ni počela da editujem vlog iz Beograda, znači svuda su mi deca, ljudi. Nisam počela da editujem ni vlog iz Beograda, nisam ni počela, već snimam iz Niša, tako da ne znam, mislim imam oko 20 minuta iz Beograda snimljeno, tako da bit će na 16-17. Još uvijek smo tu, mislim da idemo uskoro. Uspjeli smo da izađemo odavde, znači kukli smo 6000, ovo nije normalno, znači deca, vrištanje, konstantno, daj još. Nećemo tamo, dosta, idemo sad. Ja secam ovo kao da sam beskućnik, ja ne znam, znači katastrofa. Evo ušla je Marija u neku radnju za zaštitu. Kuću, da pogleda nešto. Večeras bi trebalo da idemo do Stare Srbije, trebalo bi još uvijek, znači za 3 sata počinje žurka, niti imamo sto, niti što daj Bože, ja kosu, ne znam šta ću da radim, vratit ću oko da je vežem isto, mada dobro, ne, i da je peram, bit će mi vruće tamo, tako da je pustim, tako da sve ću je vezati. Šminkanje, sad ću opišem Aleksandra ako može samo oči da mi uredi brzo, ako ne, onda ću sama, jer ako se ništa ne vidi, onako radi sve do 4, Marija kaže od ponedjeljka do 8 sve radi, tako da dobro, baš sam došla kad je sve do 10, a nije do 8. Papa, ne nadaj sve pipke da stavati. Ne nadaj sve pipke. Uglavnom, evo nas sve sa tim kada ne tako običaju i sada ćemo da gledamo karte, pa sutra ne znamo kada ćemo da krenemo i čuo sam da se do treća se reagira 8, tako da vidimo, mi smo gori, idemo do Lafayette, ali ne uspevamo, tako da idemo da rosti sutra do Stare Srbije. Danas ne, danas je više pomoćni dan, a sutra idemo kao do 10. Evo ništa, popili smo kafu, ostavili smo to za sutra u Staru Srbiju, tako da se vidimo sutra. Ne znam što da obučem, ja kažem Mari da li neku venčanicu nešto da obučem, ja kad izlazim to je kao da ne znam nija gde idem, znači dobro, ne znam što da obučem. Uglavnom, ne znam da će Alex da nas šminka ako bude imala vremena, hoće ako ne neće, ali vjerojatno hoće, zašto mora nađe vremena. Dalje idemo da kupimo mami telefon, pošto je Sofija sjebala njen i sipjalo je nešto i bukvalno je crni ekran, skoro crni, ali voda je 100% voda ili mleko je ušlo unutra, tako da je divno. I mislim da više ništa ni ne radi, ujutro je počeo onako malo u uglu da bude ljubičasto i onda je sve otišlo i sad je više 80% ekrana, ništa se ne vidi. Tako da idemo do centra da kupimo telefon i onda idemo kući malo da se odmorimo i možda večeras Marija bude pravila večeru. Jel praviš večeru? Ne znam. Ali verovatno Marija pravi večeru, tako da snimit ćemo vam. I da, pišite ovdje da Marija otvori YouTube kanal sa njenim kuvanjem koje je savršeno. Meni muž kaže moraš da učiš kod Marije kako da kuvaš. Tako da vidjet ćemo. Eko, sad ćemo malo jedan sladoled, zato što imam dom strosi čekareć. Ja zakaz... Svi moji, umorna sam. Znači umorna sam, nema šta mi je. Sad sam smlačena, bukvalno, tako da idem sad da idem na taksi. Ja sam ne znam na koju stranu idem, sam je tamo taksi ređem. Idem da ređem na taksi, treba da delo da negde. I idemo do centra i tamo do Meka da bi uzeli lavu u nagice, bro, samo to je očigledno. Ajde, to ovde je gužo mnogo, to sam drevin. Imam tako neke planove i hoću da odmaram malo, pa sam znao nešto umorna. Sutra idemo vjerovatno u grad, preko sutra bi trebalo za Beograd. I trebalo bi da letimo na četiri utro, ne znam kako nešto ću, bukvalno treba pol Srbije sam proputovala, bukvalno. Zmija? Znači, došli smo do ovde, odande, zato što je tamo gužva i onda smo htjeli na drive-in da uzmemo. Nari se, viš da te ne snimam, Goša. Tako da idemo da... Ja Goša. Znači, sviš na prozor, beži! Pozdrav! Ćao, slikale mi smo sad ljepika. Ljudi, u taksiju smo, bili smo puno i Goša vrišti svima kroz prozor, čao, i dera se, znači, evo da čujete, samo to se upravo dešlo. Tako da, eto, divno dete, pita kako se kaže zdravo na... Čao! Sad se delite gledaj koje si ti normalno. Ovo je više ljudi. Da, divno, izvinite ljudi, to je naš Goša. Ćao!
kakav smo parking, znači prvo smo stali na pešačkom, znači tamo ne sme se parkira. I onda sam ja videla preko puta parking mesto, ja sam pretrčala ulicu i stala na sred onog parking mesta da neko ne zauzme. I onda je muš kao Schumacher brzo došao i priparkirao našeg Passata. Idemo sada mami da kupimo telefon, pošto su naša deca ubila njen telefon koji više ne živi, tako da kupimo novi i to vidimo spostaje. Znači, mužu se ugasila na sred centra kola, ovo smo mi sve uštrokavili. Sve su uštrokavili kada smo išli u selo. I desno. Da, da se to for. Prijamo i na pravo, da. Čas na pravo. Ljudi, kupili smo, da, na pravo. Kupili smo telefon, mami, telefon smo kupili. Čekajte da vidite. Kupili smo ovaj, ne znam kako se zove, iPhone, ali neki drugi iPhone. SE iPhone za mamu, tako da je, Schumacher Boss. Slušaj, na pravo. Vidi se, nije iža ničeo. Ne vidim ništa, sad kad se tresnemo, kao ne vidim ništa, Milica snima vlog. Pa ljudi, idemo kod Marije još. Goste, evo gde smo, ne znam gde ovo stani, top. Idemo gdje duška. Znači kod nas, evo što smo zgradili vrištanje. Stoj. Ne znam gdje. Tu je. Stižemo. Evo nas kod Uroš i Marije. Stanu. Da se Milica snimi, svuda da se Milica snimi. Sofi da se snimi. Uglavnom, ne znam da li radimo room tour. Veliki broj YouTube pratilaca stoji ispod prozora. Veliki broj YouTube pratilaca stoji ispod prozora. Mašemo, čas svima. Moska se snimi. Šta će pijete? Šta ona pije? Ja neću. Ana je... Ja neću. Ja neću da pijem. Kirim. Davaj, pijem. Ja sutra pijem, zato u staru Srbiju pijem, ovde kući ne. Kalorije bez žurke ne može. Uglavnom, došli smo na večericu kod sestrice. Evo sada pravi večeru, mi se muvamo po stanu. Room tour, mislim, stan tur mogu da napraviti. Room tour mogu napraviti možda, ali možda to bolje da ona napravi na svom kanalu. Ako ga otvori. Uglavnom, napravila sam nekoliko fotki i mislim da će biti top, najbolje mi je ovdje za fotkanje, mislim obožavam kupatila, tako da to je to. Da, ne znam da vam pokazujem, znači sad ću se najedem pa sam uspela da se slikam do toga vremenskog perioda, kada moj stol bude ovako. I moja pametnica, sestrica, kako pravi, sad će da završiš malo, ne znam ja kad, ali ovo je završeno. Bukvalno moja kuverica Marinica. Evo kako izgleda njeno carstvo u kuhinji. Evo i meni se snimim u kuhinji, znači kao da ja pravim ovo, znači ljudi. Uglavnom, sad ćemo da grisamo nešto, ja kažem slikala sam se u kupatilu dok nisam bila velika stomaka. I Marija nastavlja da nas zadivljuje svojim specijalitetima. Ovo je gotov. Znači, pišete ovdje ispod ovog videa da li želite u kolikom broju da Marija otvori YouTube kanal i da vam prikazuje ovo svakog drugog, trećeg dana novi recepti, novi videi i šta je još novo, Marija? A, kažeš da kad se mršam novi. Kako znam i gdje stavim, ti to voliš? Volim, da. Slatko. Aha, aha. Znači, pola stavim, ne? Pola, pa na pola stavim. Ovo su pitice, a onda Marija stavlja balazan. Dakle, njoj se ovo stavlja, ovo ne ukušenje, bože, strašno. Ej! I Marija, gospođ, sam donela je večeru. Mislim, još nije gotovo večera, nije sve donela, ali večera, čekaj. Svi su zadivljeni Marijinim kuvanjem. Znači, gledajte. Už kažem, moram da učim od nje. Do doma, ljudi. Evo, završili smo sa šminkanjem, sada je Marija na red, nisam mogla da snimam zato što su deca i muž bili sa nama, tako da se sve video gledalo. I evo sad idemo do kuće, u 6 krećemo na žurku. Tako je toplo da smo rešili da prođemo 500 metara, idemo tamo da ja popijem kafu, deca sok, muž ne znam šta će, ali ja mislim ćemo u taksi kuće. Iako smo 3 minuta odavde, pešaka, ali hladno je.
E pa ljudi, evo nas u ambasadoru, znači evo šta se dešava tamo, znači popila sam dva nesta, jedan je ovaj, drugi je ovaj i muka mi je, znači popila sam. Još nisam popila, ali muka mi je, tako da eto šta se dešava, naručila sam mi onaj sufle za sebe, ostavio da se šta ovo jedu i ne mogu da pojedem, što mi je muka. Sad je pol četiri, u šest krećemo na žurku, još nešto sam izbacila sa sporija, zato što ono kao ajde spremiti za kaću onda. 6 sati žurka, od ponedjeljka se radi do 8, tako da ovo nam je kao posljednja prilika da ćemo u grad. Ne znam šta ću da obučem, ali će vjerojatno doći i kod nas, pošto će ona biti u kafiću Tuari, mi idemo u kafanu. Mi ćemo u kafiću Tuari, pa smo rekli da vrati kod nas, ona kaže ja ću da ponesem paletu, pa ćemo to da se popravljamo i šminkamo, kažem to. Tako da, eto, to je to šta se sad dešava dalje, ne znam, uskoro bi se trebalo da se da pravi sva krenu za Beograd. I uskoro letimo za Almaci, tako mislim ono sve, radit ću sve do 8, tako da ništa neću propustiti, bar sam uskoro dođem za sve do 10. I to bi bilo to, ne znam, kažem, svi da smo tako dobro sedjeli, nisam snimala za vlog ništa, ali slušali smo pesme, objašnjavali mužu šta ovo, šta ono, pušta neke narodnjake o Kosovu, ne znam ja, i baš je bilo, baš smo lepo onako sedjeli, do pola tri, ja mislim da smo sedjeli do pola dva ili pola tri, djeca nisu spavala, naravno, tako da nema veze. Ali mislim, spavala sam u dvoje, su legi da spavaju naši roditelji i ono kao divno. Onda da izađeš u grad do 10 i onda kod kreveta ovo kad sediš u kući i ne provodiš koliko je sat, tako da... Ali nema veze, ok, evo su mirni, lepo su se naspavili i to da. Znači, ipak ovo je ostalo, nismo ništa pojeli do kraja, ali ja moram da popijem mes, ja oblašam mes, tako to. Znači, da popijem grešno. Ljudi, rešili smo da idemo sa ove strane. I lakše nam je zato što ovdje ovo je zatvoreno sad, pa je kao park i baš je ono kao opušteno, sa dečica. Ali dobro, jer ja sam sa zonu dan gdje nam je blizu, bliže, sa druge strane kad idemo, ali... Sa parka! To je, ja mislim. Uglavnom smo jednako 3 minuta od centra, tako da, mi smo jednako 3 minuta od centra, tako da sve je blizu i ovako je jednako duže nam je kad idemo u tom ili tako. Lepo se ovo stvarno napravili, tamo nam je proces. Filipu to je uzve 10 početi. Ovdje je bio park gdje smo izlazili pred 10 godina. Saglasno? Da. Pa ko je to pošao u grad, ljudi? Ko je to pošao u grad? Idemo prvi smo, jer su sad kad počnem da pije Marija malo kasni. 15 minuta je rekla, tako da idemo prvi. Ćao, ćao. Ljudi, stigli smo. Javimo iz Orača, naše najbolje kafane u Nišu. Moram da kažem kao vlasnik ovdje pored nas, znaš se. Znači ljudi, došli smo iz stare Srbije, znači bilo je sranja, bilo je top. Nećemo sranje, nije bilo sranje, bilo je stvarno to, stvarno je bilo top. Uglavnom ja sam stvarno uživala i hvala za što mi, dragi moji. I hvala našim drugovima koji su me ispoštovali po maksimum. Tako da. Mi nastavljamo naravno da pijemo. Živjeli. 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 Maki, mogu da snijem? No, živjeli. Živjeli. Samoško živjeli. Uglavnom, uživamo u našem divnom večeru. Kako se kaže, divne večere. Uramo Orač, savršeno smo posedili. Produžili smo jedan dan ostanka. Marija je uspjela da produži još jedan dan ostanka u Nišu. Tako da nedelja je tu. U Nišu smo i dalje. U ponedjeljak bi trebalo da krenemo onda za Beograd. I onda vidjet ćemo kada idemo za... Moram da pohvalim mog zeta Rusa. I dobro jutro, dobar dan. Nedelje, stižemo u Delta Planet jer jedino to radi. Kod nas u Nišu. Stigli smo, stigli. Sinoćnu žurku, da li da komentarišem? Nekako mi se ne komentariše. Mislim, komentariše se meni, ali... Ništa, znači moramo ovdje da idemo, jer neće više ni da snimamo ove igračke. Uzeli smo za 20, za 2000 još za 2 i to je to pošto smo se zajebali, ne znam koliko smo promošili, jer deci slušamo da igramo.
Da, ja sam da kažem, kompletno sam dobila od sestrice, ali je malo veliki, tako da sam ja uzela za sumadnu i onda idem za malo. Ćao sam i veliki. Tako da je bilo sad kad budu crno da završimo. Gde smo naravno sada. Hoću da probam ono što se vrti ovako, ali da li ću ja to skinem. Moram se vrati to da skinem i onda da probam, ali ne znam da li da probam. Sad ćemo ja i Marija da počnemo da se takmičimo. Ne znam. A ne, ja sam šesta od svih. A ja ne znam. Tebe nema. Ali Milica je šesta, da znate. E pa ljudi, evo sad, popili smo kafu posle onog igranja, posle stalno moramo igronici i sve. Tako da popili smo kafu, Maki odšao bar da jede i sad ćemo ljudi pošaljemo u kući, posle smo večera, tako da se svidjela u stanu, da idemo večera spavno kod njih. I reći ćemo da im uzmemo nešto za kuću, ovdje imaju prodavnicu u ovom Delta Planetu, tako da idemo da vidimo nešto za interijer, šta nam se dopadne, bit će se mi svačno dupom, uglavnom vodim bez sve nama. Kažem, ona će sad da dođe, šaljemo je da se sprema našem dolasku i onda idemo to da kupimo. Dalje, sutra bi trebalo da krenemo ujutru za Beograd, to je druga stvar. Treća stvar, sinoć je bilo top, baš smo se lepo proveli. Zatvorili su vrata posle 100 godina, tako je dugalo, znači promo je neka. Uglavnom nam sad je prijatno da se sedite, da možemo još 10-15 minuta da posjedimo i ono kao, to je tam. Ljudi, mislim da smo našli, šta ćemo, da smo imamo. Ljudi, gledamo da li da uzmemo ovo ili da uzmemo možda ovo. Ovo. Ovo ima još neke svešice. Ovo uzmemo ovako, da uzmemo ovo i ovo 32. Mislim, ovo može kao činje, ali će se ovo odvojeno, ali je ovako. Ovo pokljeno vidimo. Recimo, ili obrno. To da ovo bude te veće, jedna manja. Tako nešto. Mi je kapu helo, grifu još mi se slaže, morao bi se uzme odmah, da to. Moram ja kapu odmah da stavim. Hoćeš da staviš u kutu? Skoro smo završili domašnica, kao i ovde, i krećemo u kuću. Sve smo kupili, savršeno, idemo sad u kuću, idemo da li Sofija spavi i spava ili ne i idemo kod Uroša i Mari je u sve. Hlasiš kad je ušla ovdje. Ti došla je dužno povući se u Filipu na rijenju. 10 sekunde. Ja sam iskra zaboravila gdje je ulaz, mislim da je ova skrata ovdje. O, papa, ako možete još... I idemo kod sestrice. Sad imamo koje su vrata. Znam da su starije ovako, naša su u bijelu. Ja ne znam koje su vrata. I poklonili smo našim porodičnim prijateljima. Marije Urošu. Uglavnom, pogledali smo poklon, dopalo im se, tako da jej. Htela sam slikam sad ovde, ali baš mi nešto ne ide. Slikala sam, radila sam onaj reels juče, tako da ono kao ide. Ne moram baš da priderujem i kažem, ovo mi je Maki poklonila, ali sam stavila zihina, zato što mi je veliko, jer je ovo kao univerzalno, a ja sam se plus ugojila, ali ne znam zašto mi je baš mi ono kao veće. Tako da, never mind. Sutra trebamo da zakažemo taksi u 8 ujutru na krenu za Beograd. Marija mislim da neće da krene, krenut će mama sa nama. Tako da dva taksije uzimamo kao po običaju i krećemo za Belje. Vidimo se tamo. Imamo sada jumbo. Imamo ovo, evo nas kod Marija, naručili smo hranu iz Irskog.
Šta je ovo, reparca? Ne znam što ima svašta nešto, uglavnom ovo nosimo muž. Čekaj, ne još. Ne još, Marija će lepo da ga sređi. Milica koja ne voli da sređi ništa. Njoj je ovo dobro. Moja kika je ovo prelepo, ali ja kažem odvratno izgleda. Mislim, i lepo je, verovatno kad to ljudi vole, ali ja ne znam, ja sam čupila. Piletina. Lepo. Mislim da ćete posle ovog vloga svi da idete u frižider, jel da? Ja čekam pizza. I porodična večera. Nemoj da si izbacila bilo gde stički. Ti mi pratiš, vidit ćeš se. Nemojte dovoljno. To je for case, normalno. Cold wash. Cold wash.